vode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav. Možete da vidite centar Pičedina. Sada je trenutno, sad ću da vam pokažem koliko je sati. Evo vidite, 5:34. Znači u današnjem videu vidjet ćete praktično trku sa vremenom posle dugog sušnog perioda javljaju konačno neke padavine danas i sutra. Mi smo sinoć završili setvu suncokreta i kukuruza i danas pokušavamo da uradimo prskanje na crno, pokušavamo danas da uradimo 40 hektara i ja krećem ovako rano na njivu u Surdu gdje imamo onih 6,3 hektara koje treba prskati, pa ćete da vidite šta će sve danas dešavati. Se rastanjuje. Nisam sad uspio da vam snimim ovdje uz put. Naišao sam na pregaženu srnu, znači mlada srna. Nažalost, neko je jurcao na izlazu iz sela i nije mogao autom verovatno da izbegne, tako da je pregazio tu, kako da kažem, divlju životinju. Mi kod nas sad u zadnje vreme imamo dosta srna, ljudi ih ne diraju. Ne trujemo baš toliko izgleda i srne su uspjele da se razmnože, ima ih dosta, stvarno video sam jednom krdom možda od 30 komada, nažalost sada jedna manje. Što se tiče samo ovog putešestvija, to vam je već verovatno poznat put. Ovdje ne mogu nešto specijalno iz ovog traktora da vam pričam kao iz Pume, pošto je dosta buka, ne može da se poredi sa Pumom. Ovim putem imam nekih 21 km do njive, imam deo letnjeg puta koji bi trebalo da je dobar. Ljudi iz Sasa su počeli to da popravljaju zadnje 2-3 godine, tako da se isplati sada tuda ići. A što se tiče same one stare trase koju sam išao 28-9 km, nju sad izbjegavam pošto je dosta duže i ovdje se trebalo bi da stignem za nekih 53-4 minuta. Što se tiče hemije, niste ništa vidjeli sipanje, to smo Mika i ja sinoć pripremili, znači nasut je Adengo, kukuruz bi trebalo sada da počinje da niče, Adengo i također dodat je Maton, znači pokušavam da sprečim razvitak ako bude suncokreta samoniklog koje Adengo prilično propušta. To bi bilo to, evo približavam se Sasama posle 10 minuta, pa to je prvi pit stop, u stvari nije pit stop, nećemo stajati nego prolazno, ali to nam je neka prva prolazna tačka ka njivi. Vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Evo stigao sam do letnjeg puta i imam prvo zaustavljanje, primijetio sam da mi prskalica nešto vrda levo desno, sad ćemo vidimo šta je, mislim da smo zaboravili, da, evo vidite šta je. Znači zaboravili smo osigurač ovaj da stavimo sinoć u toj žurbi Mika i ja. Evo, sad bi trebalo da bude sve u redu. Inače, moram da pripazim kada idemo ovdje da prskam ovu Surduk, imam neko uvek loše predosjećanje, uvek mi se neka glupost desi, neki kvar, tako da nadam se da sam sad ovim preduhitrio tako nešto. Ovo je letnji put, atarski kako hoćete, je dosta dobar, evo vidite idem 19 sat. Što se tiče neke opreme, tu mi je naravno navigacija, oprema za snimanje i imam nešto malo rezervnih delova, znači dizni, tripleksa i tako dalje. Vezica, to uvijek treba pošto hoće da otpadne komplet nosač dizne. Otprilike pouzdajem se
u ovakvim danima i u ovakvim jurnjavama u ispravnost moje mehanizacije, da smo prilično spremni i nemam tu nekih velikih, ne nosim ni alata, ništa, ne mogu ništa veliko popraviti, tako da kažem vam, pouzdam se da je sve ispravno i da će sve biti u redu i da ćemo danas uspjeti tih ciljanih 40 hektara da oprskamo. Sada kako ćemo se menjati, po meni najbolje bi bilo da malo prskam ja, malo Mika, posebno zašto mene imam problem s leđima kao je prošle godine, tako da nisam baš za dugo sedenje, posebno ne u ovom traktoru i u ovakvim uslovima. I evo, posle tačno 50 minuta, kao što možete vidjeti na navigaciji, 6:23, evo vidite, 6:23, stigao sam u Surduk. Sada ću ovdje, evo nadam se da ovdje vidite kukuruz polako niče. Sada ću da raširim grane, proverim prskalicu i oprskam prvo u vratine, pa krećemo sa radom. Evo brzinska kontrola, dizni. Da vidimo da li su sve na svom mjestu. Znači, tu bi trebalo sve da je u redu. S ovima zadnje 4-5 nikad nema problema, pošto tu uglavnom one ništa ne dodiruju. Izgleda je to otpalo. Bilo je vezano nekih 4-5 šafova. Ne, eno ih tamo. To ću da skinem i krećem s prskanjem. Evo vidite, ovo je Mika vezao, pošto sam ja imao neku ludu ideju da je zbog vara ona strana teža. Sad ćemo to da presečemo, pokupimo ove matice i krećemo. S prskanjem. Kao što možete vidjeti, krenulo je prskanje. Navigacija naravno vozi. Pritisak je, evo vidite, 2,9 bara, malo je viši nek što bi trebalo. Evo sad sam malo smanjio. Potrošnja je 144 litre po hektaru i nadam se da će sve ići kako treba. Vidite kukuruz da definitivno niče. Rekao sam, nadam se da ću sve ukupno sa snimanjem, sa pauzama ovim drona i to uspjeti sve da snimim za pola sata. Da odradim za pola sata. Kao što vidite, samo nicanje je bilo bolje tamo gdje je malo više otišao kukuruz u vlažno. Vidite da priprema nije bila baš sjajna, ima ovih džombica, međutim nadam se ako padne ova kiša da će sve nići. Što se tiče samog ovog preparata Dengo, njegova aktivna materija deluje i zemljišno i folijarno, tako da se njime može prskati od setve pa do nekog trećeg, možda i do 4. lista. Njiva izgleda kao što vidite da nema trave, ima poneki taj samonikli suncokret kojeg se nadam ćemo uništiti s ovim atonom. To je to, radimo. Za sad sve ide dobro. Evo već sam oprskao oko 4 hektara. Malo sam izgubio vremena naravno na poletanje, sletanje drona. Kao što možete vidjeti, prskalica radi odlično. Podesio sam. Glavno mi je da budem tu, evo vidite, na nekih od 2,3 do 2,9 bara. Onda ne pravi maglu, magla nije dobra i nastavljamo sa radom. Vidjet ćete još detalje sa ove njive kako izgleda, šta mi je najnezgodnije, znači to je okretanje dole kod onog žgunja. Uglavnom ovo ostalo je sve vrlo jednostavno, navigacija samo vozi.
to je to. Vidite sad ovdje malo sam pogrešio i čim se približi previše žbunju dohvatit će grana žbunja, ali uspeo sam ovdje izmanevrišao, malo sam sad možda u vratine izgazio, a šta da se radi. Bio, ovo isto vidite, zablesio sam se i ladno sam vozio ručno, uopšte nisam uključio navigaciju. Dešava se svašta. Evo, to bi bilo to, vidite, 7 sati i 1 minut. Završio sam za nekih 30 i 3-4 minuta. Ovdje mi fali nekih 10-ak ari. To je zbog ovog kanala koji je iskopan na moju stranu i zbog ovog žbunja. Ali nije bitno šta je, tu malo živi divljač. Imamo, širi se ova kurovina. To je to što se tiče prve njive, vidjet ćete dalje šta se dešava, krećem kući. Evo ovdje vidite naspram tragova koliko u stvari blizu ide traktor.
gume u sevu, to tako mora. Rekao sam, imam problem, nemam uske gume, međutim služim se koliko mogu svojom veštinom i navigacijom da bi se ovim širokim gumama uspevao da odradim ove ovako precizne poslove koje se traže, kao što je setva, prskanje, špartanje i tako dalje. Evo, stižem u Čedin. Znači, tačno 2 sata i 15-16 minuta mi je trebalo da sve ovo obavim. Vidite kako to ide. Kad je sve pod kontrolom i kako treba. Uspeo sam, eto, njiva je preko 20 km daleko, 40 km puta je oprskano, 11 jutara, sve za 2 sata i 15-16 minuta. Sada idem kod Stevice, drugara, da naspem, to ste mogli gledati u ranijim klipovima, gdje sam sipao kod njega iz bunara vodu, tu ima pumpu i dobar protok, napuni se za 6-7 minuta. Prskalica, da ne gubim vrijeme, kod mene mi treba otprilike 27 minuta za 1000 litara za kubik. Kod njega to ide mnogo brže i tako da ću to pokušati da iskoristim, da danas što više oprskamo, a trebalo bi i mi kada je ustao i da možda ćemo sad ići ovu drugu turu da prska. Evo, sad malo ubrzano sipamo vodu. Znači, sad će vjerojatno Mika preuzeti ovu drugu turu da ja malo odmorim, pošto nisam ništa spavao. Sreća, imamo ove drugare, imaju dobar bunar i brzo možemo da naspio vodu. 8 sati i 7 minuta. Kao što vidite, nasuo sam sad 2300-400 litara kod drugara i već smo spremni da budemo još malo nasuli ovo hemiju, tamo ćemo dopuniti je do panja, imat ćemo za nekih 17-18 hektara da oprskamo cugu. Sad ovdje radimo oko sela. Misliš što ovdje loše pripremljeno? Pa nije pripremljeno. Da. Nije izmrzlo ništa. Dakle, evo sada smo Mika i ja napravili drugu prskalicu materije, sad će Mika preuzeti, oprskao sam ja ovdje neki par jutara što su nezgodni. Mika će sad ići da prska još jedno 10-ak hektara preko patke gdje su malo veće njive, a ja ću za to vrijeme malo da odmorim, pa ćete vidjeti njegovu akciju kako izgledala. Se ono kod Mike sve naprasno završilo, počeo je olujni vetar, očekivalo se nevreme, on je otišao sa njive, međutim ništa se tu nije strašno desilo,
tek je noćas malo kiše palo, nekih 10-ak litara, pre jedno sat vremena je kiša prestala da pada i ja krećem da pokušam iz očaja da oprskam neke njive koje sam obećao da ću uraditi prskanjem na crno. Čim krene malo, evo sada sunce, pre par minuta se pojavilo, kod nas počinje vetar da duva, znači i ako ne bude kiše neće moći da se prska, tako da se očekuje predveče ponovo početak nekih padavina ili vetrine, oluje, tako da pokušat ću sad to da oprskam pa ćemo da vidimo da li ću uspjeti. Oslanjam se uglavnom na svoje iskustvo i na poznavanje naše zemlje koja, kada nije dobro pripremljena, može 20-30 litara bez ikakvih problema da primi i može odmah da se radi, a kada je dobro pripremljena 10-ak litara može, tako da mislim da će to sada u ovoj situaciji biti tako i da će moći da se oprska barem ova njiva jedna uslužna koju treba da uradimo nekih 2,5 hektara. Evo ovu njivu možda vidite tragove, već sam oprskao, međutim ovdje nema uslova za snimanje, ogromna dva brega ima, sad dole ide prema Dunavu, vidite onaj zasek i nema šanse, nisam mogao ništa da snimam, posebno što Mika je nešto izbrljao, ne mogu da nađem uopšte njegove AB linije, sve sam ručno vozio bez navigacije, tako da nije bilo šanse da vam nešto odavde snimim. Uglavnom, evo vidite šta je u Krčedinu i šta je kada je oranje kilavo, kako već se prosuši. Inače, sama situacija je nevjerovatna, prešli smo sa 31 stepen na 6-7 stepeni, evo vidite kako sam sad obučen. Znači, sve ovo što se dešava, što bi rekao onaj na YouTube-u, nije istina. Evo, posle ove prve završene njive, vidite, počinje kiša da pada. Sad ću vidjeti da li ću uspjeti još nešto da uradim. Vjerovatno, ako prskam, neću uspjeti dronom. Ovo prskanje na crno je horor. Znači, non stop cirkus, ili vetar, ili nešto. Evo, bila suša, nismo mogli da prskamo, nismo znali da će biti kiše. Sad čas pada, čas ne pada, ali to nije nikakva kiša, vidjeli ste sad po ovome da sam bez ikakvih problema radio. Evo, uspeo sam i ovu njivu od jednog jutra da oprskam, nažalost, kao što vidite, staklani jako, magle, ne znam šta se dešava, ne mogu da podesim klimu i nisam mogao opet ništa da snimam, znači katastrofa, samo sam gledao stakla, ni ovdje ne mogu da nađem Mikinu AB liniju, uopšte mi nije jasno šta je on radio kad je sejao, na koje on linije sejao, nema ništa. Uglavnom morat ću da prekinem, počinje evo opet vetar da duva, možete ovdje vidjeti sa strane. Nema šanse, zanosi se otrovštine na sve strane. Toliko za ovaj klip, ipak smo izgubili trku sa vremenom, nažalost. Pokušao sam na sve načine, imao sam dobru volju, međutim ne može se protiv prirode ništa. Hvala vam na gledanju ovog klipa, nadam se da je bilo zanimljivo. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!